došli dobar dan. Evo, pre 4 godine u ovoj istoj sali svi prvaci su bili dočekani, stari drugari su ih dočekali sa predstavom i tu su krenuli naši školski dani. Rasli smo uz pesmu, igru, znanje, drugarstvo i evo sad želimo da vam predstavimo deo onoga što smo postigli za ove 4 godine, vi uživajte. Sada ja ću vas prepustiti četvrtom veku, izvolite. Kako se mogla mi kada nasljednice nije zadala da se da? A, nije. Učiteljice
čuo. Thank you.
najviše suve, treba mi voda. Idem da ti da nas ne treba, evo imam ja. Jao! Šta si to radio? Ovo je 3D rijeka, nisi mi ti sjeka. Al to dete još te živi, jer
mladi, oni su važni, oni su mirni, oni su snažni, oni su srčani, stabilni, spretni, oni su mladi, zato su sretni, oni su zgrađeni Meksikom, ali oni za Srbiju baš su dali, oni su uzor, oni su primjer, kako za svoju zemlju si gine, oni se bore za njih minuta, niko ih od njih ne mora kuda, oni me teraju kako da zbunan i odčavaju sva ova jutra, pravo za pao nama je tvrda kako ti gori, igra bez matematike, želja je velike narodna bara, ajmo odliti sad do finala, nema predaje, staj sve od sebe, kad teško čini se, nađi put do pobede, grl na grudima, ponosno brani ga, cela Srbija, sad za tebe navija. Ali ipak ispričanje
kraj ima. Čuvaj se tebra i delatak tu rebra. Nova stara tema su sula rezijera. Bijel se veseli sada realna i večeri na terenu i pod gradu mene pravi balotelu. Sadjeli se trenki i kodlice i sinči protiv protivniki vreću prebavu hrela im. Se profesora Megera, potreban i nesu. Da posle dugo vremena on dobiš i kjesu. A iz šabara je sina stara dama istorije, jako izbačena vratila se brzo do visina. Legendarni top ti stara, zgadala me pilice i makani je u svoj prodaju vam. Uspavali do zbira i još vlada disciplina. A vas su na vrhu gladiola, vođa tika sa šaman i periju nje. Napravio se zlohat, kudu si joj klop. Skoju ti je klop, cijel ovaj ti sam uzijed. Prava ljubav je želja za koračenje kao sve kao formula je vežba i jedinu. Da naša zemlja bude opet prva sveta, igra i pobedi, i pobedi.
se vrati, donesi kući zlato što se zlati, Srbija čeka da dođeš iza leta, da naša zemlja bude opet prva sveta.
Sabirati i oduzimati baš mi je lako. Množiti i deliti mi nije problem, a imenicu uvek rešim za tren. Priroda i društvo mi je uvek smešak dala i zato učiteljice baš ti hvalim. Draga učiteljice, za ove 4 godine naučili ste nas da budemo dobri i pošteni ljudi. Bilo je tu smeha, radosti i
a bilo je suza i nesreće. A vi ste sve to nama, a svi ste sve to proživjeli sa nama. I uvijek ste imali strpljenje za nas. Jasno. Naučili smo prva slova i prve brojeve. I mnogo znanja smo stekli, zahvaljujući vam. Zato želimo da kažemo jedno veliko hvala. Hvala vam što ste znali od nas koji smo bili mali da napravite velike đake koji su iz malih prvaka porasli u petake. Hvala vam učiteljice za prvo slovo. Hvala za velike brojke. Hvala vam za petice i četvorke. Hvala vam za dvojke i trojke. Hvala za plus i minus. Hvala za pute i podeli. Svaku sreću u daljem radu. Od srca vam četvrto pet želi. Reči, iznenađena sam zaista, divno ste i govorili ove reči, jel vi ste razmišljali? Ne! Zaista svaka čast. Mi smo stvari iznenadili njih i vas. Zaista iznenađenje, to znači da ste ih predivno. Hvala. Deci, na predivnoj priredbi, na osmehu koju ste nam slagali na lice i na ovom osjećanju ponosa koje mi svi kao majke, bake, sestre, braće smo proživali i ove četiri godine sa njima i sada kroz ovu priredbu. I ja sad, evo meni, ja sam imala u glavi neki tekst pa sam se ja sad zbunila. Ovi stihovi, naravno niko od nas nije napisao, mi smo ih našli, ali oni kroz pravi način pokazuju stvarno njihovu i našu svu zahvalnost za sav trud koji ste uložili. Kada se svako od nas seti svog detinjstva i prve četiri godine školovanja, prvo se seti učiteljice, bar ja tako mislim, jer je učiteljica neko koja je uvijek imao razumevanje i za decu i za njihove nestašluke. I reč učiteljica budi uvijek one osjećaj ušuškanosti i bezbrige, jer posle znamo kakvi nas problemi čekaju i sa profesorima i u srednjoj školi i posle kako se to školovao, a to je negde najbezbrižniji period života. I stvarno u ime svih roditelja i svoje ime zahvaljujem vam se na velikom trudu, strpljenju, na gradivu koju su naša deca naučila, a najpre na trudu da budu dobri i pošteni ljudi jednog dana. A vi sa vaše strane možete biti ponosni na vaš uloženi profesionalni rad, a i vrline vaše koje ste pokazali, da bi se stvarno, kao što je u jednoj strofi bilo, da bi ova deca postala uspešni pedaci, da bi bili spremni za peti razred, a mi smo ponosni i na vas i na njih što su oni spremni za peti razred i od srca vam stvarno hvala. Hvala. Hvala vam, nadam se da ste uživali u predstavi koliko smo mi uživali da smo pripremali ovo za vas. I zaista želim vam, deco svima, naravno još smo tu, nije kraj školske godine i posle četvrtog razreda, tu smo svi zajedno, dalje da rastemo. Zaista je bilo uživanje raditi sa ovom decom i hvala vam što ste vi podarili njih meni. Zaista sam uživala sa njima, njih je 30 u odeljenju, ali mi smo nekako sve sa lakoćom radili i zaista uvek mi je bilo zadovoljstvo kad uđem u učionicu, uživala sam sa njima i
prosto neka to ponesu dalje kroz život. Njima i vama svu sreću u životu želim i vašim porodicama. Vi ćete biti tu sa njima još? Naravno, tu smo. Ovo je samo jedna stepenica dalje, tu smo i rastemo dalje zajedno. Ja samo volim da taj zavrčeni poklon, pošto mnogi mladi nisu vidjela da otvorim ja za ovo. Naravno. Ja mogu da dobijem za uspomenu ove divne reči. Ovo mi je veoma dragocen, ovako da to mi je u svojoj karijeri i u svojoj karijeri. I da je i hvala na trudu da pronađete ove divne reči. Evo, pogledajte. Evo mene. Fotografija naša, ali je malo drugačija sa crno-bela. Evo, pogledajte. Pokazat ću vam i sutra u učionici, ako neko baš nije video. Da se potpišu sutra, jel? Može. Evo, vidi mene. Vidite što je čak. Da vidimo četvrtu. Za vas roditelje
uvek su vrata otvorena, tako da za neke razgovore, za neke tajne ako treba, za neku pomoć. Eto, tako da se vidimo prosto. Biće mi drago da uživam dalje u vašem odrastanju. Prosto, eto, ne znam šta da kažem. Hvala. Stvarno, ostalo sam se. Hvala.